Nezapamćen skandal desio se u emisiji koja je emitovana na Studiju B i trajala je skoro oko sat vremena. Tačka ključanja u emisiji bio je trenutak kada je advokat Čedomir Stojković pred Šešeljom nazvao Putina zločincem. Na šta mu je Šešelj odgovorio? Ovo što Čedomir Stojković govori je krivično delo po važećem krivičnom zakonu Srbije. Nemojte da budete saučesnik. Nazivanje stranog državnika zločincem je krivično delo. Da u ovoj zemlji postoji pravi sud i pravo tužilaštvo, vi biste večeras otišli u zatvor, rekao je Šešelj poprilično iznerviran, ali se još uvek obuzdavao. Na ponovljenu reč advokata Stojkovića da je Putin zločinac, Šešelj je izgubio kontrolu i odgovorio: zločinac su ti otac i majka što su te takvog ludog i glupog napravili. Oni su zločinci. Ne može biti veći zločinac nego tako nešto roditi i izbaciti na površinu. Hoću li ja dobiti reč, a posle emisije mater. Eto tako ću uraditi, rekao je Šešelj. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.